Koga to slikaš? Dragana Mirković. Dragana omiljena u ovoj kući, svi je vole ovde, vidim. Da, A što? zato što nam je napravila kuću. Ovo je novi dom porodice Maraš, izgrađen zahvaljujući sredstvima prikupljenim u okviru turneje do poslednjeg daha popularne pevačice. Ovde će sa 5 dece živeti Duško i Klodijana. Sada imaju sve uslove za život. Dok su roditelji bili bolje, smo živjeli sad malo više dece, malo lošije. Više obaveza, iskreno, više obaveza ima. Decu vodimo u školu, daleko je. Koliko ima kilometara do škole? 30 kilometara. Klodijana je ovde stigla iz Albanije. Malo na početak je bilo povuči, potegni, razumeš, ne razumeš jezike, običaje, ali navikla sam se baš dobro je. Dobro je. Sa koliko si se godina udala? 15, malo ludo, ali da, 15 godina. Koliko ste vi tada imali godina? 37. Ali sve funkcioniše najbolje moguće. Dobro, da se da Bog čuje. U starijoj kući nisu imali osnovne uslove. Počela je i da se obrušava. Što nam kažu spas, za decu i sve ekstra. Niste do sada imali kupac? Nismo imali u staru kuću, nije ih imalo ni vodu u kuću, ni kupac. Devojčice sada imaju svoje sobe. Sreći ovde nema kraja. Uvijek sam je voleo. Ova omiljena. Više Draganu ili Klodijanu? Sad volim i Draganu i Klodijanu i Bog da ih dadne zdravlje i napretka. U dom Maraša stigla je i popularna pevačica, prepoznatljiva po humanosti. Najviše se obradovala najmlađima, ali i oni njoj. Hvala, ja tebe znam sa snimka. Znaš li to? Kako si divno pevala moju pesmu. Dušo moja, ćao. Ćao, ljepotice. Ja decu toliko volim da je za mene ovo najveća nagrada koju ja mogu da dobijem. Najiskrenije. Emocija tako ste stigli ovdje. Bez emocija ne može da prođe ovdje. Ne. Joj, Bože, sa toliko deca. Dobro, ni voda, ona je put, gde se podigla čoveče. Evo vidiš vode. Svaka im čast, majka. Ama to je za nagradu, ne odim. Svaka čast. Vi ste Oskara zaslužili ozbiljno. Hvala vam. Toliko dece podići ovde, ja nemam reči. Bre, Dragana, šta da? Ovde je spavaća. Nema šta, gdje su živjeli? Ovo je tu će bebica. Joj, Duša, vidi kako me nacrtala. Dragana, hvala vam puno što Ma joj, draga moja, znaš šta je meni ovo? Ja ne znam, srce mi je puno, čini mi se kao Golija je veliko, majke. Organizacija Srbi za Srbe, jako ozbiljna, proverena organizacija, me je kontaktirala. Inače, ja sam oduvek želela da ova jubilarna moja turneja bude humanitarna turneja. Da se zahvalim svojoj publici ne samo svojim radom, pesmama, dobrim koncertima u smislu dobro organizovanim koncertima, osmišljenim, nego i na ovaj način da se zahvalim, jer ovo je nešto što je meni najvažnije. U dom Maraša stigli su i gosti. Tu su rodbina, prijatelji, majstori koji su radili, predstavnici humanitarne organizacije s kojom je Dragana sarađivala na ovom projektu i sponzori. Red je da se useljenje u kuću proslavi.